Almost Believers. Nat, nemaš pojma što se dogodilo? Ne, nešto jako važno. Frizura ti se pokvarila, pukao ti je nokat, tako nešto, to je strašno. Natalija, ti to mene ismijavaš? Da. Nat, moram ti reći nešto jako, jako veliko i vrlo važno. Što? Tvoje drage prijateljice idu na karaoke i nisu nas zvale, tako da idemo bez poziva. Ne, ja moram... Čedi, ali mama mi ima rođendan, Ludmila! Ajde, požuri. Hej, Maksi! Ej, jesi li dobro? Da, dobro sam. Čuo sam da cure idu na karaoke. I Kamila isto? Da, i Kamila. Znači da i mi idemo tamo. A, šta sad ti odjednom voliš karaoke sad, ja? Ne, ja volim glazbu, ritam mi u krvi. Osim toga, ne sviđa mi se da je Kamila tamo sama okružena sa dečkima, znaš? Hej, mogu li s vama? Ne. Da. Čekajte! Što? Ostao sam sam u dvorani i čuo sam neke zvukove. To je sigurno duh! Tu je i skriva se! Ne, istina da ovdje postoji duh. Ne, Andrej, nije istina. Je, istina je. Čuo sam ga. Beto, znaš li gdje su ključevi od dvorane? Dolje! Tko ti je otvorio? Tvoja mama. Zato što sam te zvao. A ja sam izbjegavao poziv. Što želiš? Važno je da idemo večeras na karaoke, Leon. Svi će biti tamo. Osim toga, želim pjevati tamo. Ako želim pjevati karaoke, mogu to i kod kuće. Imaš karaoke kod kuće i nikada me nisi pozvao? Ostavi to. Dobro, u redu. Možda bolje da ne idemo zbog Violete, zar ne? Nije zbog Violete, imam motocross trening i moram rano ustati. A, dobro, i što ako će neko pričati s njom, to ti neće smetati? Ne smeta mi. Dobro, u redu. Tako ćeš barem biti miran u svome srcu. Neću biti miran toliko dugo dok ti ne odeš. Upravo si, kasno je. Da nešto kažem Violeti. Otiđi. Da ode. Nemoj reći da...